za danas, ovo je Saša Stojković. Pa evo, neko nešto kaže. Da, prvo da vam se zahvalim što ste izdvojili vreme da dođete i da posetite, znači, prvo slot, naše planinarsko društvo, u stvari, vreme da posetite Bor kao jedan centar, da kažem, industrijskog turizma, možda i jedini, jer u ovim drugim došli su iz Kolubare i kažu i mi ćemo po ugledu na vas nešto da organizujemo tako i da da pokupimo vaše iskustva. Znači, taj industrijski turizam koji je eto u Boboju, pa mi sad šta budemo tog industrijskog turizma, budemo Vidikovica, budemo znači taj klub dole pod zemlju. Prvo da se vratimo unazad. Na ovim prostorima je 4.500 godina pre rođenja Hrista počela, znači, prerada rude bakra. Celo jedno doba, znači, u ljudskoj istoriji se zove bakarno doba. Kasnije na ovim prostorima, kada su bili Rimljani, a